išao na raskrsnicu susjednog sela. I koliko god možeš da dohvatiš rukom, opiši ovako, kaži prstom, jedan krug oko sebe. U tom krugu naloži vatru i u loncu kuvaj 4 kosti. Pileću, kučeću, od ovce i od goluba. A kad prođe pola sata, na istočnu stranu baci pileću, na zapadnu kučeću, na severnu od ovce, a na južnu od goluba. Onda će se desiti ovo. Sa istočne strane sveta pojurće na tebe ogroman voz. Ali ako se ne pomakneš, voz će se zaustaviti kod same linije kruga. Sa zapadne strane valjat će se po vazduhu ogromna lađa, ali ako se ne pomakneš, i lađa će se zaustaviti kod same linije kruga. Sa severne strane, u čijem pravcu baci oči u kost, valjat će se ka tebi led visoki, ali ako se ne pomakneš, i led će se zaustaviti kod same linije kruga. Sa južne strane možda će doći pice grabljivice, a možda će doći i ništa. A to ono strašno, veliko ništa, što ubija čoveka. Ali sve će se to zaustaviti kod same linije kruga, ako se nisi uplašio i pobegao. Ako si se uplašio i pobegao, ostaćeš ono što si bio i pre. I više ti nikad neće pomoći kuvanje kostiju u krugu na raskrsnicama. Jesam telezaklo. Nisam vidio Kineza. Moram da prošao nekom drugom ulicom. Jesam vidio sandu kralja Aleksandra. Nisam u pozorištu vidio. Jesam dado milostinju. A nisam nikad cipele nosio. Jesam vidio četnika. A nisam se 40 dana brio kad je Miladin umro. To je običaj kad Miladin umre. Jesam magarca jašio. Nisam pesmi sastavio. Jesam vidio Tita u Kosmaju. Nisam držao govor. Nisam na moru bio. Nije ni važno. I oću u bolnicu u Mladenovac da idem. Neću mnogo šta. Jer ne mogu. Ako se pak nisi pomakao ni pred jednom svetskom silom, možeš da poželiš devojku kako hoćeš. Možeš da poželiš blago kako hoćeš, a ja ti savjetujem da ne uzimaš ništa za stavu. Sve je teret, sve je muka. Jao, kad bi mogao, vidiš, kad bi mogao da ga dohvatim, onaj visoki, plavi balon, to je kao lupenica. Vidiš,